danas prisustvujemo asfaltiranju polovine kružnog puta kroz selo u dužini od 1200 metara, širine 3,5 metara. Za ovu investiciju smo odvojili 10 miliona dinara iz pojačanog održavanja i možda neko može reći to je velika suma, međutim ovde duže vreme nije bilo rađeno ništa na infrastrukturi i zato je i suma povelika i želim da kažem da je i to deo naše strategije asfalt do svake kući i u svakom selu. Želimo da budžetom dotaknemo što više ljudi u onim ruralnim sredinama i zaista se nadam da će posle asfaltiranja kada dođu i bankine ovo služiti ovim ljudima jer zaista ovde ljudi žive i rade, a nadam se i da će drugi deo u sledećoj godini biti realizovan. Tako da ovim nastavljamo našu građevinsku sezonu za koju tvrdim da je veoma uspešna i nadam se da su ljudi srećni, možete i njih pitati u vezi sa tim. A po tehničkih detalja može direktor Svilarov, jedino želim da se zahvalim izvođačima što su Kubik Transu, što su promptno reagovali i što rade kvalitetno.